I gde ste li dobro došli u potpuno novi video. Pre početka videa jeste da ostavite like, subscribe, zapratite me na Instagramu Maraš X3 _official, a mi započinjemo na video. Svi znate jednu od ukletih šuma koje sam istražio jednog prije godinu dana, danas radimo na prevaziđenju jer ćemo pokušati bar sat ili dva da istražimo tu šumu i da vidimo da li ćemo naći neke tragove. Ta šuma je tamo kao i u tom klipu, a znate sam u toj istoj šumi prizivao Jeffa ubicu pre 3 nedelje u videu koji je tada izašao. Znači sada idemo u tu šumu, nećemo prizivati išta, nego ćemo da je istražujemo, da vidimo hoćemo li naći ikakve tragove znači sada dugo nisam snimao horror content, ali evo sada se malo obraćam sa hororom, malo duva vetar, ljudi, sa hororom se vraćam, bukvalno bit će svega sada, bit će baš svega, bit će dužih klipova, znači ljudi, nećete verovati kako sada sve to radim za vas, kako žrtvujem se u ukletoj šumi, ljudi. Znači, sada idemo u ukletu šumu, a ja se javljam kada stignem tamo. I evo nas ljudi, stigli smo u ukletu šumu, upravo sam na ulazu te šume, kao što možete da vidite. Mnogo trave, ima da spustim telefon, da mogu ući. Evo, kao što vidite, ušao sam u tu ukletu šumu, već čujem neke zvukove, nije ni bitno. Znači, istražujem tu šumu da vidim hoće li se išta šta čuti ili se neće čuti. Znači, ljudi moji, tamo dole da se idem, vidim šta ima, neću, a da odemo vamo negde. Znači, mi istražujemo ljudi ukletu šumu, što se može vidjeti po naslovu ovog klipa. Dobro. Opa. Da imam. I da dok ja žrtvujem život ovdje uskoro izlazi znači Maraš X3 merch na Maraš X3 stranici, a vi ostavite like, subscribe, zapratite me na Instagramu Maraš X3, a čim izađe Maraš X3 merch bit će sve u deskripciji ovog videa, a mi nastavljamo sa klipom. Znači, kao što vidite, ulazim dublje u ovu šumu, opa. Znači, ova je najukletija šuma, moram da pazim šta ima, znači najukletija šuma koju do sada ja istražujem. WTF. Neki zvuk se čuje, idemo nazad ljudi. Idemo nazad, kao da sam vidio nešto, a i čuje se neki zvuk. Idemo nazad. Znači, iz ove uklete šume. Znači, ljudi moji, what the fuck je to bilo? Znači, bukvalno ništa nisam pronašao, osim zvukova. Ja sam još u toj šumi, uskoro ću ka izlazu. Znači, bukvalno ništa nisam pronašao, izašao sam iz uklete šume, čuo sam neke zvukove. Što pre sam morao izaći dok me nešto nije napalo. Znači, ljudi moji, ne znam šta je ovo ljudi bilo. Brate, napao da me napadu, čuo se zvukove, čak sam čuo i neki grubi glas, sam mogla snim na kameri, rekao je Maraš X3 smrt. Mislim da je neko teo da me ubije, rekao je Maraš X3 smrt. Kao da je neko teo da me čokne, zato sam i pobegao i te uklete šume.
pre vremena, to nismo istražili cijelo, ali vi ostavite like ako želite da ja dublje, detaljnije istražim tu šumu i tu da ne idem sa mnom, gdje imam sa još par prijatelja. Znači, ljudi moji, bacite taj sub, bacite taj like, zapratite me na Instagram Maraš X3, kao što vidite ulazim kod mene tu. Tamo je šuma skroz, a ja sad ulazim u moj centar, gdje su kuće, ulazim. Znači, tu sam već sigurni, tako da... Jeste. Da vidimo, a ja vam se javljam čim stignem. O da, tražimo kamermana koji želi da snima, platit će mu biti zagarantovana, a koji želi da snima na Dobrosa Player kanalu za Maraša X3 i dobije i on popularnost. Tražim kamermana, sve što treba, jeste da mi pišete na Instagramu Maraš X3 _official. Dobro ljudi, stigo sam. Stigo sam ovdje na bezbedno. Trebalo je jako dugo hoda. Znači, sad sam tu, brate. I uspio sam da stignem. Kao što ste mogli da vidite. Znači, ja sam čuo taj ukati glas, Maraš X3 mrtvo ukatoj šumi, znači, ostavite like, pišite mi u komentarima da li želite da ja dublje istražim tu šumu, ili, i to s par prijatelja, ili da tamo prizivam klovna ubicu. Znači, ljudi moji, mislim da će biti svega, iskreno. Znači, bum, znači ne mogu da verujem šta se sve tamo izdešavalo, tako da to je to klipa. Ako vam se svidio, jeste da ostavite like, subscribe, zapratite me na Instagramu Maraš X3, a sad idu najduži klipovi kao što je ovaj, bit će od 7 minuta, bit će od više minuta klipovi, znači mi se idemo u narednom klipu. Zapratite me na Instagramu Maraš X3, vidimo se.